Kosta Kosovac, Šolja kafe. Dobri starci pozivaju vas na kafu. Tu su, al odavno poginuli u samoći. Njihova su tela krhka, ostale su samo oči. Zovu vas na svoje zastakljene terase. I dok čekate da provri kafa, tek usput onako kažu par teških reči, poput epitafa. Na kraju, kad vreme je da se pođe, svaki od njih po knjige ide. Pozajmljuju vam razne stvari, samo da bi mogli još jednom da vas vide.